Kako je bilo nastupiti večeras na somborskim muzičkim svečanostima ispred domaćom publikom? Pa, stvarno, onako, osjećala sam se veoma prijatno. Otprilike znala sam kome sve sluša i stvarno je bilo onako opuštajuća atmosfera, kao da me porodica čitava onako sluša. I divan je osjećaj svirati ponovo ovako pred somborskom publikom, stvarno. Kakve sve nagrade si osvojila u zadnjih nekoliko meseci ili ove godine, to jest prošle godine, 2015-2016. Evo ovako, najnovija nagrada ove godine školske je bila prvo mesto na Guitar Art festivalu. Onda predstoji mi još dosta takmičenja ove godine, na primjer u Grčkoj, pa u Italiji, pa u Nemačkoj i tako. Ove prošle godine sam u Italiji isto osvojila prvo mesto, na Guitar Art festivalu treće mesto, na Vojvođanskom festivalu prvo mesto i tako. Kako je tebi izgledao koncert ova dva čoveka danas? Fantastično. Nisam slušala ceo koncert, ali sam slušala tu do neke prve polovine i sviđa mi se. Slušala sam ih i prošle godine isto i stvarno su fantastični. Thank you.
Ovo nam je drugi put da ovde nastupamo, tako? Zadnji put smo bili pre pet godina. I jako volim ovu somborsku publiku i uživao sam. Tako da uvek mi je nešto novo. Sviram ovde. Jako je ovo gluva sala. Mi više volimo malo akustični prostor, ali smo uživali. U svakom slučaju. Ideja je bila da zapravo napravimo program koji je relativno dopadljiv za publiku. Dakle, vrlo je ali mali, i ozbiljan. Vrlo je ozbiljan program. Relativno je mali izbor kompozicija originalno pisanih za klarinet i gitaru. Većina ovih stvari su zapravo obrade, ali mislimo da i Aleksandar i ja mislimo da zapravo ova kombinacija je jako dobra, jer nekako i klarinet i gitara su zapravo, klarinet je drveni duvački instrument, a i gitara je naravno korpus drveni, jedan i drugi instrument imaju izuzetno topao ton i čini mi se da to negde funkcioniše jako dobro u smislu zvučnosti oba instrumenta i u smislu tog nekog ansambla, rada u ansamblu, a osim toga nas dvojica smo i privatno ovako vrlo dobri prijatelji, tako da čini mi se da i tu stvari dosta dobro funkcionišu. Dakle, ovaj festival je stvarno izvanredan, a ovo je jako, jako značajna stvar za somborsku publiku. Festival koji ima jako dugu tradiciju, dakle, jedan duži period je festival bio, da kažem, negde zamro je taj rad i zapravo se nije dešavao određeni broj godina, ali čini mi se i prošle godine, baš sad se ne sjećam tačno, ali gledajući program ovogodišnjeg festivala, prošle godine čini mi se da je Nemanja Radulović bio. Dakle, to je sad vrlo, vrlo ozbiljan festival i to je nešto što organizatori rade izuzetno dobro i vrlo je značajna stvar da somborskoj publici, da zapravo Sombor je relativno malo mesto sa strašno golemom kulturnom tradicijom, dakle, da somborskoj publici mogu da priušte ovakve koncerte. Ove godine je bilo sijaset dobrih koncerta i prije nas, bit će i posle nas. Ja mislim da je i ovaj koncert naš bio jako lep i na neki način potpuno iskorak u nešto drugo, dakle, i osveženje jedno za somborsku publiku. I čini mi se, opet ću izgledati kao reklama za Somus, ali mislim da zapravo je ovo dobar primer kako bi trebalo pokrenuti, ajde, iskoristit ću možda rogobatne izraze, obamrlu ili zamrlu ili kako god, kulturnu scenu u drugim gradovima Srbije. Dakle, ne samo Novi Sad, Niš, Beograd, nego i ostali gradovi koji, nažalost, evo, ta kulturna scena u svim tim, da kažem, manjim mestima u Srbiji se, nažalost, svodi na nekakve festivale u toku ljeta, na DJ-eve, na neku muziku elektronsku, na razne sadržaje tog tipa. Zapravo, ovakvih kulturnih sadržaja čini mi se da više maltene i nema ili ih nema u dovoljnoj meri. Naravno, u Srbiji je nekad, kao i u bivšoj Jugoslaviji, zapravo ulogu organizovanja ovakvih stvari su imali kulturni centri koji, evo sad ako malo pogledate, praktično da i ne postoje u gradovima Srbije. Ili ako postoje, oni negde tinjaju, odnosno njihov rad je negde zaista rade na aparatima otprilike, kao da ih održava neko u životu. Dakle, ono što je činjenica, budućnost umetničke muzike i umetnosti generalno u Srbiji i te budućnosti, potpuno je izvesna, te budućnosti će biti ukoliko bude podrške. Dakle, umetnička muzika ne može živjeti bez podrške države u ovom slučaju. Ranije dvorova, vladara ovih ili onih, u ovom slučaju države. Dakle, to zaista, ja se nekako nadam da će i to pitanje jednog dana doći na red kad se bude raspravljalo o ulasku u Evropsku uniju. Znate, u ostalim evropskim državama je situacija, izdvajanje za kulturu mnogo drugačije i nekako tretman kulture, umetničke muzike, pozorišta, filma, teatra, potpuno drugačije nego kod nas.